Spomenuli ste kineske investicije, spomenuli ste dolazak kineske kompanije, interesovanje. Zašto bi oni to radili ukoliko... Zato što imaju svoj interes. Dobro. Zato što moraju da pogase deo Železara, deo Čeličana po Kini, zbog valjda čistog vazduha, u što se ja nedovoljno razumem. Da vam iskreno kažem, a što bi me to i zanimalo mnogo, to je njihov posao, to je njihova stvar.